Joj, napada mi jak trojka, gori mi cigara. Jak User in trojka. your channel timed out. Ko puče. Ovdje cijel. Kanu cijeli. Da, ne stoje od. Ne znam da vam puče net onda. Ej, jedi. Jao, i napada mi jak trojka, gori mi cigara. Jel ga moš sa cigarom? Jes. A? Ježi, znam. Vem oblakom je, pa ga ne vidim lepo, znaš. Evo krene za tobom, čini mi se. Da, da, da. Par hitova, imam leđa, moram da se odlepim. Baš leđa, da, da, da. Znaš, znaš. Imam dvojicu na leđu mi, bok te. Masa. I jedan ti njih. Okay, jedan se skinem. Tako, snim. Ovog sam mašio. I opet sam ga mašio. Koji ti ugao s tima? Da te širi da idem, ajde idem u lijevi zaokret. Cimni ga jače. Samo ga role, nemoj se zaokretati, on bolje zaokreće tebe. Jebo me ovi stari topovi. Onda ga pogodim. E, sad bi trebao da... Kritivo, kritovan. Bravo, gotov mi je rep, ja mislim. I svi nastavljaju dole. Ej, izvini, znači ovo sam ti digao frku sad. Imaš desno još jednog jaka. Ka severu? Nisko. A, ja mislim da je taj pao. A? Ja mislim da je taj pao. Vidim da ne stade. Ima da ga oladi, ja mislim da ima jedan vamo, kaj isto, ne iznad nas, iznad nas. Imam 5 topova i 602 mitraljeza, divno. Ovog druga sam se tako napromašivao da je to strašno.